Dobar dan, dobar dan. Juče je bio Beogradski maraton. Ovo trenutno što gledamo su dve prve vodeće na polumaratonu, ženski polumaraton. Iza njih je Nemanja Cerovac, naravno prepoznajemo, ko prepoznaje. Koji ide svoj rekreativni. Gledajte sada, gledajte sada! Znači, ova ovde Kenijka, sigurno znam, je bila i ona je išla lepo po ulici, a ova u fluorescentno žutom je skratila stazu. A zašto je ona skratila stazu? Zato što organizator maratona, gospodin Habuš, nije organizovao tu da bude traka na skretanju. I hiljade ljudi su tu skratili, nisu išli ulicom, nego skraćuju. Ima na mom snimku uživo, na Facebooku. I sada se ova Kenijka u crvenkastom dresu bori da je stigne. Ali ova bi fluorescentna, bi psihički bila i bila bi fizički i psihički iza nje i borila bi se iza. I pitanje da li bi. I na kraju izgleda da ova pobeđuje. I nema ova snage. Možda bi ova na kraju i pobedila. Ajde, nema veze za rekreativce ovi što trče, pa kao malo skrate, pa... Ali tu skraćenje kad se bori za pobedu, kad je brdo, kad treba proći, i neko da ti tako skrati stazu. I vidite koliko, razlika samo 10 metara, da li će stići ova, nisam gledao ovo finiš, da li stiže ova narandžasta? Ko će stići? Ja nisam gledao ovo uopšte. Prvi put gledam i ja i snimam ovo do kraja. Vratio sam samo onu krivinu. Emo i direktore, našao si to da... I ko će pobediti od nje? Navijamo za crvenu. Ajde, navijamo za crvenu ipak. Sad će ona da ide rame uz rame se. Ipak crvena, ja mislim da je bolja. 1.15.10, 1.15.11... za koji trenutak ćemo reći, mislim da je Čebet uspela da pobedi 1.15.11. I sad će kroz ti proći Nemanja Cerovac, jedna od naših najboljih mladih takvih u istoriji srpske atletike. Ali bi bila sigurno 10 metara bi je pobedila. Ako ne psihički ova pala. Emoj direktore, organizuješ tako negde ovaj... Na krivinama. Tamo sam bio na Novom Beogradu, na kom onom mestu kad smo skretali ni jedan ovaj... Da, da, kad smo skretali na most, ni jedan od bezbeđenja, ni jedan sudija nema. Kad se skrene kod bivšeg buljaka. Drugu godinu za redom, dakle, vice šampionka i sad treba videti nazad snimak i dodeliti ovoj pobedu zato što je skratila tamo. 56 sa tim vremenom bi ubedljivo pobedila danas, ali eto danas očigledno sporije trka. Snežana Kostić bi pobedila nekad kako trčala. Završnicu konkurenciji tamo, a mislim da je... E ovde, tamo. Tamo kad se ulazi na most. Kad se skreće. Nijedan sudija nema na penjanju kad se krene uzbrdo. Nijedan sudija nema. Štraftava mi ova 2 km i kad se vraćate oko 2 km sa mosta. Direktore. Beogradskog maratona 2024. Također dva srpska takmičara. I ulazi takmičarka. Aj, čao, Dule Sklek. Evo je Dule Sklek.